Posebno se radujem što ću ovu emisiju početi sa jednom velikom tradicionalnom kulturnom manifestacijom i o njoj ću govoriti sa mojim gostima. To je Svetosavski bal u pitanju i moji gosti su gospodin Milorad Mateović, inicijator i pokretač ove nove ere Svetosavskih balova, ali tako? Dobrodošli. Bolje vas našao. I Janko Matić, da kažemo predsjednik mlađe generacije u Srpskom centru koji učestvuje u ovom organizacionom odboru. I sada ćemo sve ove detalje, dragi gledalci, koji su vas zanimali oko bala, a niste znali ili niste bili sigurni, sada ćemo sve saznati. Ja bih samo za početak da pitam gospodina Mateovića, kome treba da zahvalimo što i danas imamo ovaj bal, jer se setio u ono vreme pre jedno 30 godina, ali vam je tad pala ideja oko... Jeste. Da li je vaša vizija, pa da kažemo i misija, jer ste verovatno imali razlog zašto to želite da obnovite tu tradiciju, a i cilj, jer je to danas to, kada se vratite pre 30 godine, kako ste to zamislili da bal bude? Smatram da je ovo kruna svega onoga što smo radili ovih proteklih godina. Čestitam moje mladoj ekipi koja je to prihvatila onako kako sam ga ja postavio na zdravim nogama. Oni su to nastavili, poboljšali program, tako da evo danas se spremamo za 18. januar da proslavimo 25. Nešto si, baš ste mi emotivni. Jeste, kažite mi, molim vas, to ono kada ste imali ideju, nije bilo lako. Ja znam neke priče, pošto sam i ja jedno vreme bila u organizaciji, da ste se borili da umetnici dođu, da budu vrhunski umetnici, da to ne bude neka, kako da kažem, jedna obična manifestacija. Tada su umetnici dolazili autobusom, ali je gospodin Mateović sve vreme, je tako, trudio se da ima nivo, da to bude manifestacija kakva? Manifestacija Svetosavski bal predstavlja našu zemlju. Moj glavni zadatak je bio da Srbiju predstavimo u najboljem svetlu ovde u gradu u kome živi veliki broj naših ljudi koji su došli trbuhom za hleb i koji isto kao i ja žele da nešto dožive, da nešto vide vezano za domovinu iz koje dolazimo. Tako da se nadam da ćemo i ove godine, kao i sve godine do sada, imati uspeh. Biće. Sigurno. Sigurno će biti. Evo sad kad Nikola ispriča, ovo je bilo jako emotivno, ja vam se zahvaljujem u ime svih nas koji volimo da dolazimo na balove. Hvala vam na svemu. Idemo još, to kaže, u nove pobede i sad tek kad gledalci budu čuli kakav je program ove godine. Janko, kaži ti nama kakva je atmosfera. Usijan je telefon, svi hoće na bal. U organizaciji sve je spremno, da kažemo, poslednje pripreme, pa nam malo opiši tu atmosferu, ako možeš. Pa da, naravno. Mislim, evo, bližimo se kraju, ostalo još mesec dana do bala. Da, zvoni telefon dosta i meni i kolegama za karte, za ulaznice, za sedeća mesta. Jeste, mislim, ovo je sad drugi bal da će biti organizovan u Hofburgu. Eto, 18. januara, već posle nedelju dana od početka prodaje karata, svečana sala je bila rasprodata, zatim i ceremonijala kroz 10 dana, tako da ove godine smo još proširili kapacitet i očekujemo još više ljudi, između 1500 i 2000 ljudi, tako da smo jako zadovoljni odazivom ljudi i da, što se tiče programa, raznolik je i bogat, počevši od svečanog otvaranja i do tog tradicionalnog, da kažemo, otvaranja gde se pali sveća pred ikonom Svetog Save i onda se izvodi svetosavska himna i onda tu imamo beo balet iz Beograda i tu su takođe pevači zvezde poput Željka Joksimovića, pevačice i glumice Jelene Gavrilović, tu je Pricon Vranja, takođe tu je i
i Srpsko narodno pozorište iz Novog Sada i Big Band iz Novog Sada, tako da to je što se tiče svečane sale. Biće muzike, biće plesa, vidim ja. Ima tu naravno još umetnika koje nismo spomenuli. Otvaranje bala je u 19 časova. U 19 časova. To je ono veličanstveno ono otvaranje gde svi žele da prisustvuju. U 9 časova je, u 9 uveče je svečano otvaranje, a u 7 otvaramo vrata gde će takođe biti jedna vrsta programa gde će Srpski akademski ansambl dočekati sve goste bala. To je jedna mlada ekipa ljudi koji su se ove godine oformili i da pripadaju na balu, zato što su veoma kvalitetni i mislimo da će na prijatan način dočekati sve goste. I imamo jednu ekskluzivu koju želimo da podelimo sa vama, a to je da će takođe na balu gostovati svetski poznati kabare Lafayette iz Beograda i oni će učestvovati u ponoćnom dodatku kao ponoćni program. Tako da su oni, mislim, sa dosta strana čujemo da ljudi dolaze širom sveta u Beograd samo zbog toga i oni su onako promenjali taj neki noćni život u Beogradu, tako da nam je jako drago. Oni prvi put će nastupiti van Matice Srpske negdje u inostranstvu, tako će to biti prvi put na Svetorskom balu. Divno. Naravno, gledaoci, sve ove detaljnije da nešto, što kaže, ne propustimo, a sve je važno kada je bal u pitanju. Na vašoj stranici kojoj mogu da pogledaju sve. Evo, objavit ćemo stranicu i možda kontakt telefone kako gledaoci mogu dobiti više informacija o balu. Da, jeste. Znači, sajt je savabal.at i tu postoje sve aktuelnosti, informacije u vezi bala, programa, kodeksa oblačenja takođe. Kako se ide na bal? Pa da, što se tiče dama, neophodna je balska haljina. A što se tiče muškaraca, to je crno delo, po mogućnosti smoking, sa crnom leptir maštom i belom košaljom. Osim ove lepe zabave uz ove učesnike, umetnike, balete i sve, naravno ono što je najvažnije da je Svetosavski bal i jedan humanitarni događaj zapravo ove godine pomažemo kome? Ove godine pomažemo Down sindrom centru iz Banja Luke. Pokušat ćemo i nadam se uspeti da prikupimo 20.000 eura za jedno vozilo koje će njima olakšati, kažem, svakodnevnicu. Mi smo upoznali ljude iz Banja Luke, oni će biti naši počasni gosti na balu, već su spremni, naučili su korake, spremili odela, tako se nadamo da ćemo obezbediti to vozilo koje njima generalno služi da iz Banja Luke idu za Jahorinu, jer tamo rade u ugostiteljstvu. Tako da mislim da je to jako lep projekat i još jednom pozivam ljude da učestvuju u tome. Ne samo ljude koji će učestvovati na balu, nego i čovjek koji ne može da prisustvuje. Postoji tačan broj žiro računa koji ne znam sad na pamet, ali na našoj stranici savabal.at i može da pomogne tom projektu. Evo da objasnimo malo i gledaocima, zapravo bal se odvija u više sala, je li tako? Da. I sada postoje ulaznice za glavnu salu koja je već, da kažemo, prva otišla, ali naravno i u ovim ostalim salama i tekako dobar program i zapravo gosti bala mogu sve vreme da prate programe u različitim, ukupno koliko? 12. 12 sala imamo ove godine sa programima divno. Ove godine postoji 12 sala i 3 bine. Znači, proširili smo kapacitet na još jednu binu. Ona će biti u Viteškoj sali. Ali da, kao što ste rekli, svaka osoba koja bude uzela ulaznicu ima mogućnost da u bilo koje doba večeri poseti bilo koju prostoriju. Tako da to treba da naglasimo jer ljudi to ne znaju. I pozivam ljude da uzmu ulaznice i ostale par sljedećih mesta u tim salama. Meni šta drugo preostaje? Da vam poželim sve najbolje, realizaciju bala, da i ovaj bal bude veličanstven. Vidimo se na balu. Vama, gospodine Matejeviću, želim da se provedete, da uživate punim onako plućima i na mnogaja leta, što bi rekli. Uživat ću sigurno.